Poštovani gledalci, ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za utorak 14. jun. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da se država priprema za tešku zimu i obezbeđuje sve što je potrebno, ali da se na dnevnom nivou javlja po desetak novih problema i da treba imati u vidu da od novembra više nećemo moći da uvozimo rusku naftu. Vučić je rekao da se samo u Obrenovcu danas troši 350 tona mazuta, jer ugalj i dalje nije dovoljno suv i kvalitetan i da će se na zimu trošiti 7 puta više nego sada. Predsednik Srbije je dodao i da u regionu neće biti struje i da će je jedino sigurno imati Bugarska zbog nuklearke. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić položio je danas venac na spomenik junacima sa Košara koji su pre 23 godine branili državnu granicu i sprečili kopnenu invaziju terorističke OVK iz Albanije na teritoriju Srbije. Predsednik je venac položio uz intoniranje himne Orkestra Garde, a zatim i pozdravio veterane bitke na Košarama. Polaganju venca prisustvovala je i ministarka za rad, zapošljavanje i boračka socijalna pitanja Darija Kisić. Spomenik junacima sa Košara postavljen je 2020. godine u parku u neposrednoj blizini KBC dr. Dragiša Mišović. Spoljnopolitički odbor Evropskog parlamenta je sa 50 glasova za i 5 glasova protiv jutros usvojio tekst izveštaja o Srbiji kojim se izražava podrška Evropskog parlamenta budućem članstvu Srbije u Evropskoj uniji, ali i podsjeća da kredibilna perspektiva proširenja zahteva angažman u neophodnim reformama i privrženost evropskim standardima i vrednostima. Evropski parlament je u svom ovogodišnjem izveštaju o Srbiji, pored vladavine prava i normalizacije odnosa sa Prištinom, uključio i usklađivanje sa sankcijama protiv Rusije kao ključni element koji će određivati ukupan napredak zemlje na putu pristupanja Evropskoj uniji. Ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović kaže da je nemački kancelar Olaf Scholz u Beogradu pokazao jednu važnu stvar, da je Nemačka prihvatila činjenicu da će Evropska unija biti veća i da će se proširenje dogoditi. Ipak ističe da krajem juna u Briselu neće biti otvoren klaster 3, iako je spreman zbog neusklađivanja sa režimom restriktivnih mera prema Ruskoj federaciji. Čeka nas mnogo izazova. Energetska, prehrambena i svaka druga kriza koju moramo zajedno da rešavamo i zato je važno da Srbija čvrsto bude na evropskom putu, poručuje ministarka. Evropski parlament i evropske vlade dogovorili su se u ponedeljak da pravila o COVID potvrdama ostaju na snazi narednih 12 meseci zbog toga što pandemija koronavirusa još uvek traje. Predstavnici Evropskog parlamenta i vlada članica Evropske unije složili su se da produže važenje uredbe do 30. juna 2023. godine, objavilo je francusko predsjedništvo Evropskog saveta, dodajući da uredba može biti opozvana i pre tog roka ako to dopusti zdravstvena situacija. Potvrde su namenjene olakšavanju slobodnog kretanja ljudi tokom pandemije. Pojedinci iz čistog vandalizma kamenuju vozove i nemaju svest o tome koliko je opasno krasti ogradu na železnici, a kako je nemoguće pokriti prugu kamerama i angažovati dovoljno ljudi da ih prate, moraćemo da angažujemo dronove koji će pratiti vozove do Novog Sada, rekao je ministar saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović. Podsjetio je da su kazne za oštećenje na železničkoj infrastrukturi visoke i da mogu ići do 8 godina zatvora, jer je reč o ugrožavanju saobraćaja i mogućnosti gubitka života. Pod sloganom "Davanje krvi je čin solidarnosti, pridruži se i ti u spasavanju života", danas se obeležava Svetski dan dobrovoljnih davalaca krvi, a tim povodom iz Instituta za transfuziju krvi kažu da su rezerve krvi smanjene i da je najveći problem sa najčešćim krvnim grupama A i nulta pozitivnom, ali i svim negativnim krvnim grupama. Povodom 14. juna, Svetskog dana davaoca krvi, Crveni krst Stara Pazova danas je uručio priznanja davaocima iz Staropazovačke opštine koji su se u proteklih godinu dana istakli u akcijama svojom humanošću. Priznanje je ponelo 27 davalaca.
Uskoro bi trebalo da počne sledeća faza renoviranja kuće Janka Čmelika u Staroj Pazovi. Sredstva su obezbeđena iz pokrajinskog budžeta, ali će podršku pružiti i opština Stara Pazova, a u planu je uređenje fasade, toaleta i elektroinstalacija. Objekat, sagrađen početkom 20. veka, postepeno se renovira kako bi se sačuvao od propadanja, pri čemu se vodi računa i o autentičnosti zdanja. U prethodnom periodu akcenat je bio na unutrašnjosti, zatim krovnoj konstrukciji, a sada je u planu uređenje spoljašnjosti. Sutra će u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi biti održan još jedan koncert i javni čast polaznika muzičke škole Teodor Toša Andrejević, odeljenja u Staroj Pazovi. Početak je predviđen za 18 časova. Sutra nas očekuje sveže jutro, u toku dana pretežno sunčano i toplo. Vetar slab, severni, jutarnja temperatura od 10 do 15 stepeni, a maksimalna dnevna od 26 do 29. Pratili ste vesti, ostanite dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.